Kristina, danas blistaš, je li ima nešto možda novo kod tebe? Pa pravo da ti kažem, evo, dobit ćete jednu ekskluzivu. Moram. Moram, zato što više mi je muka da lažem. To nije pametno. A muka mi je lažem. Radiš što hoćeš, ali ja se ne mešam, ali mislim da to nije pametno. A šta, zato što ne mogu što da podnesem, moram da kažem. Moram da... A volim da stavim. Slobodan i ja smo počeli da živimo zajedno. I tačno je da smo zajedno. I tačno recimo je... Recimo da i od kada, mislim, kada je se to. I tačno je da danas je 1. april. April, April, April. April, April.